Kao što vidite, lopta, ja igram sad protiv Simija, tako da 10.000 lajkova za nastavak penalty challenge. Da, ljudi, igramo Viktoriju 1-1, do 3 gola. Do 3 gola. Ko izgubi, radi 10 sklekova, ili 20. Ja zdravim 100 sklekova, on će 10, može? Može, ajde. Krećemo. Znači, krećemo, ljudi, Viktoriju 1-1 protiv Mihajla. Pišite u komentara ko će pobijediti. Evo ga, golman je, Gigi. Ajmo, Viki. Evo. Hop, hop. Šut! Tomiki! Ja, laše. 0-0 za sad, ljudi. Bati! Da, ajde, Miki. Ne smiješ prve. Moraš malo dribbling prvo. Ajmo, dribbling. Ujebat. 0-0. Ajmo, Miki, ne daj se. Ne smiješ odustajati. Ajde, trči. To, Miki. Sad direktno na gol. 0-0, ljudi, za sad. Ohoho. Tvoje, idi! Jebo te led! Šutaj! Ovo je sve pravno. Evo! Pokidaj! Ajmo, Miki! Ej, jebi ga. Buffon baš dobro brani. Može. Simi, ajde. 1-0, ljudi moji. Do 3. Simi. Šta imaš da kažeš, Mihajlo, da izjaviš? Umorio se. Ja se, ljudi, umorio, nemam kondiciju. 3 minuta igrate za sad. Igramo do 3 gola. Miki, dobro sam ja, tu smo. Bar, trči kanjak, ne smiješ odustajati. Ajde. Znači, ljudi svi hodaju. Ta broj 2. Brat, udara, tu si! Šutar! Pani! Opasan gol. Svaka čast, 1-1, nemoj mi. Mbappé. Prelep gol. 1-1, ljudi moji. Hoćemo do 2 ili do 3? Do 3, ajde. Znači. Ajde, Miki. Jedan na jedan se igra. Boga mi, ovo je bio opasan gol. Desnom, a levak sam od Molena. To je za mene. Miki, ne daj se, Miki. Da, tvoje. Comeback opasan. To je to. To je to, kaže. Na lopte, na lopte. Bukvalno pustimo. Go! Šuter! Bravo bre! Ja bih, ljudi, ja se radim njemu zato što ono, trudi se. 2-2. Ko da ko pobedio? Miki, šta mjesto ćeš dati? Ne. Teško. 2-2, Miki, jak si. Još u dukšu, znaj se, žao mi. Hajde. Skini duks, brate. Thank you.
sinci. Imamo pobednika! Znači, reći mi, pušta se, nisam ljudi, nego sam umoran previše, ne mogu da dišem. Viki, jesi ti normal kako ješ ljudi? Ha? Jes. Idemo po vode, ljudi, umrli smo, bojica. Hajde po vode. I kameraman, hvala Bogu. Znači, nismo očekivali da će ovako biti teško. Valjača smo. I Simi sada radi 100 sklekova, tako da ljudi... Hajde po časmu, vodu. Simi, voda je mnogo. Paš hladno. Gde je golman? Gde je golman? Gde je golman? Halo utiske. Da čujemo golmanove utiske. Ko je dao bolje golove? Mihajlo Madić. Mihajlo Madić dao bolje golove. Mihajlo, imaš opasne driblinge. Šta imaš da izjaviš? A dobar sam. Samo treba još da vežbam. Još da vežbaš. Naravno, ako ćeš da postaneš futboler. Ako Bog da. Ako Bog da. Znači, futbol ti je omiljeni sport. Volio sam, ali igram tenis. Stvarno? Da, tenis sam, sam prestao. Imali smo ljudi, znači tu i tribine i puno publike. Tako da eto. Hajde po vode. Crkli. Ljudi, uzimamo dve vode. Crkli smo. Miki je pobedio. Jeste. A sklekove? Samo kasno. Jebot, samo opano. Dobro. Izvinjam se, sad će TikTok da objava, si mi ubio bi ga podriguje. To je normalno, svi podriguje, nemojte se pajvani praviti. Bog je dao to. Sad ćemo pijemo. Vodu, ladna ne. Nećemo ladno, staće nam grlo. Miki svako podrigao, je li tako? Ne. Realno. Ne. Šta ne? Kažem da. Popit ćemo nešto i... Ovo je old school miris radnje. Kakav on miris radnje? Old school miris radnje. Kažem da nije mi ladno mi to. Miki, oznojio si sam? Nije sam mnogo.